Među računima i oglasima jedan pomalo neobičan. Nudi se posao u fabrici televizora u Slovačkoj, plaćeno od 2,3 do 3 evra po satu sa obezbeđenim smeštajem. Zvuči primamljivo, ali da ipak proverimo o čemu se radi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Zovem vas u vezi ovog oglasa za posao u Slovačkoj. Znači kako, mi smo jedna agencija koja je zastupnik u Srbiji i jedne slovačke agencije. Uh-huh. I nudimo taj eto posao u Slovačkoj u fabrikama Samsung televizora i autoindustriji. U tim gradovima gdje se traži posao imaju po 2-3 fabrike po 5000 ljudi. To su ogromne fabrike i treba dosta zaposlenih. Na sličan način zaposlila se i Zorica Bazić. Oglas novosadske agencije našla je na internetu i na osnovu onog što je čula uputila se u Slovačku. Posle 3 meseca rada ima samo pohvale. Radi se po 12 sati dnevno, noćna, dnevna smena. Satnice su plaćene, redovna je isplata što je najbitnije. Poštuju vaš rad, cene vaš rad, a isto tako i traže od vas da radite. I koliko može da se zaradi? Pa minimalno od nekih 600 evra pa na više. Sve zavisi od prekovremenog rada i od radnih dana koliko imate. U martu put Slovačke sa Zoricom krenuće i njen suprug. Idemo zajedno da više zaradimo, pošto ovde nema posla. Moramo neko prehraniti porodicu. Ista briga muči i Slavišu Vidakovića, pa svaki dan dolazi da proveri da li na oglasnoj tabli službe za zapošljavanje ima posla. Više puta išao je u inostranstvo i opet bi, ako se ukaže šansa. I ovde je rizik raditi za 200-300 eura, tako da bolje rizikovati tamo pa nešto probati, pa ko ne proba ne može ni da zna šta je i kako je. A šta ga čeka Jovan Ignjatović ne može ni da pretpostavi, jer se tek prijavljuje na evidenciju nezaposlenih. Ako ovde nema baš ništa, onda može i tamo. Iskustva privremenih gastarbajtera su različita, koliko i stepen strpljenja, hrabrosti ili nužde.